Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastaje se u Sočiju sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Glavna tema sastanka biće cena gasa. Srbija očekuje da će dobiti povoljnije uslove, a ako tako bude, kakav bi to odjek moglo da ima u Americi i Evropi? Zašto bi još trebalo iskoristiti ovu posetu? Da li su važnije ekonomske ili političke teme? Gosti jutra na ovu temu su Nemanja Starović, državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova i gospodin Saša Adamović, istoričar. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Staroviću, evo, hajmo od ovoga što smo i rekli na kraju najave. Ekonomija ili politika? Koje te dve stvari je bitnije ili možda ne mogu da se razdvoje kao što su ovakvi predlozi? Teško je razdvojiti, dakle, kad govorimo o nekakvim savremenim međunarodnim odnosima, tu političku od ekonomske dimenzije. Važne su teme iz oblasti, naravno, spoljne politike. Kada govorimo o ekonomiji, odnosno o pitanju energetike, dakle, ono se nalazi u fokusu pre svega zbog urgentnosti, dakle, situacije u kojoj se nalazimo. Činjenice da nama koncem godine ističe prethodni višegodišnji ugovor o snabdevanju gasom, ali još urgentnije jeste to što smo mi praktično, iako se nalazimo na koncu novembra, već praktično negde i potrošili planirane godišnje količine gasa koje nam dolaze iz Ruske federacije. Zato je bitno, dakle, da što pre danas, odnosno u narednim danima, taj novi višegodišnji sporazum bude postignut. Kada govorimo, dakle, o tim parametrima, mnogo se govori u javnosti prethodnih dana i predsednik Vučić je uoči odlaska za Soči, čini mi se jedan veoma lep način predočio, dakle, kakvi su ti parametri zapravo. Dakle, mi danas plaćamo cenu od $270 na 1000 kubnih metara gasa koje kupujemo iz Ruske federacije i to je, dakle, cena koja je definisana tom takozvanom naftnom formulom. Vidimo da su cene na tržištu danas daleko veće, prevazilaze $1000 po istoj mernoj jedinici, što znači da kada imamo u vidu našu planiranu potrošnju koja svake godine raste usled procesa reindustrializacije, ali i razvoja sekundarne gasovodne mreže, planiranu količinu od neke 3 milijarde kubnih metara godišnje, kada to prevedemo, dakle, izračunamo u apsolutne novčane vrednosti, mi govorimo o rasponu od nekih oko $800 miliona koliko bi godišnje plaćali po postojećim cenama, do negde čak preko $3 milijarde godišnje ako gledamo tržišne, to znači cene koje danas postoje na tržištu. Dakle, raspon je ogroman. Svaki $1, dakle, na 1000 kubnih metara, imajući u vidu planiranu potrošnju, bi značio $3 miliona godišnje više u odnosu na ono što danas postoji. Dakle, radi se o izuzetno važnim dogovorima. Cena je izuzetno bitna, ali nije jedina stvar koja je bitna. Jedna koja je bitna, a možda i bitnije, dakle, uslovi takozvane fleksibilnosti koje su nama veoma potrebni. Šta to znači? Dakle, ako pogledamo kakvi ugovori postoje, dakle, sa drugim evropskim državama, kakvi se, recimo, penali plaćaju za to ukoliko vi iz bilo kojih razloga ne povučete planiranu količinu gasa, to na kraju može izaći mnogo, mnogo skuplje u odnosu na ono što predstavlja nominalnu cenu. Također, sa druge strane, ukoliko vi prevaziđete količinu koja je planirana i imate potrebu za većom količinom u nekoj godini, jako je važno da ta dodatna količina bude, da ta dodatna količina ima istu cenu kao i ona koja je planirana, da ne bude višestruko skuplje. Dakle, mnogo je različitih parametra. Jako je dobro to što predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i tekako dobro vlada tom problematikom. I jako je važno da već na današnjem sastanku bude što veći deo dogovora postignut. Dakle, kažem, on je veoma kompleksan, ima više dimenzija i da što više toga bude danas dogovoreno kako bi se kasnije na nivou kompanija Srbija gasa s jedne strane i Gazprom eksporta sve to definisalo u komercijalnom ugovoru. Pričat ćemo naravno o eventualnim ishodima sastanka dva predsednika. Osim gasa, gospodina Adamoviću, šta bi još bile teme njihovog sastanka? 19. put se sastaju u poslednjih 7 godina. Da, to je zaista impresivan broj susreta i taj broj govori koliko su zapravo dobri odnosi između Srbije i Ruske federacije. Nikako ne smemo da izgubimo iz vida da je Rusija uz Kinu i Sjedinjene Američke Države jedna od tri vodeće svetske sile. Od te tri vodeće svetske sile, Srbija sa Rusijom i sa Kinom ima odnose na nivou strateškog partnerstva, što je naravno veoma značajan interes Srbije. Po meni, politički interesi takođe su veoma važni. Na kraju krajeva, politički odnosi, dobri politički odnosi između Ruske federacije i Srbije će, ja se nadam,
usloviti i postizanje povoljnog komercijalnog sporazuma oko nabavke energenata. Srbija poslednjih godina beleži veliki uspon, odnosno rast industrije. Za industriju je jako važno snabdevanje pre svega gasom. Jako je važno upravo zbog toga i imati povoljnu cenu gasa, ali smo videli, s obzirom da je danas gas, odnosno nafta, dakle fosilna goriva, su bukvalno top jedan svetska tema. Danas se svi bore za što povoljniju cenu, za što povoljniji položaj. I ja mislim da, zahvaljujući odličnim odnosima, a to su odnosi izuzetnog međusobnog uvažavanja između predsednika Vučića i predsednika Putina, ne samo uvažavanja, već i velikog međusobnog poverenja, ja verujem da ćemo i te kako uspeti da postignemo odličan sporazum oko nabavka plina. Znači, mislite da će ti dobri odnosi nadjačati veoma dobru računicu koju bi Rusija mogla imati, koliko bi se odlučila da nam po trenutnim aktuelnim cenama prodaje gas? Rusija ima izuzetne odnose i komercijalne, odnosno ekonomske, sa svojim odličnim političkim i strateškim saveznicima. To smo videli i na primjeru nekih drugih država. Nema potrebe da Srbija u tom smislu bude izuzetak. Sporazumom, dugoročnim sporazumom sa Rusijom, kada su u pitanju energenti, mi rešavamo brojne probleme, ne samo građanstva u smislu obezbeđenja grejanja, pogotovo što se može očekivati da ova zima bude možda hladnija nego neke prethodne. I naravno, spominjali smo i industriju. Jednostavno, Srbija ne može da dozvoli da naš uspon, ekonomski uspon, odnosno i uspon naše industrijske proizvodnje bude doveden u pitanje. Gospodine Staroviću, ako dobijemo od Rusa po nižoj ceni gaz, da li možemo da očekujemo neku reakciju Zapada da nas ponovo označe, kako su nas nazivali, ruski agenti ili ruski saveznici ili nešto slično? I da li je bilo reakcije možda nakon posete Lavrova, kada je predsjednik zamolio njega i Putina da nam ne povećavaju cenu gasa? Prosto da kažem, kada kažete koliko dobijemo gaz po nižoj ceni, nije realno očekivati da cena bude niža u odnosu na postojeću, s obzirom na kretanje na svjetskom tržištu. Naravno, mislio sam niža u odnosu na tržištu sada. Kao i na činjenicu, dakle, da mi nismo direktni uvoznik, za razliku od Kine, za razliku od Savezne Republike Nemačke, koja preko praktično Baltičkog mora i gasovoda Severni tok 1 i Severni tok 2 ima mogućnost da bude direktni uvoznik. Mi gas uvozimo uz plaćanje određenih tranzitnih taksi. Pre je to bilo preko Ukrajine i Mađarske, sada preko Turske i Bugarske. Da li očekujemo određene reakcije? Pa znate kako, njih je uvek bilo i uvek će biti. Ali ono na što mi ne možemo da pristanemo i čemu ćemo se uvek protiviti, to je taj pristup dvostrukih aršina, gde ne postoji problem sa tim da, evo, malo pre spomenuto, Nemačka bude direktni uvoznik gasa iz Ruske federacije, da se to negde nama spočitava. S aspekta principa, dakle, mi se zalažemo za diverzifikaciju i izvora i pravaca snabdevanja, dakle, energentima. To jeste u interesu naše države, jer to predstavlja nekakve osnovne elemente energetske bezbednosti, ali uvažavamo činjenicu da sve one druge opcije koje imamo su nekako na dugačkom štapu. Mi možemo da se bavimo njima kada govorimo o nekim srednjoročnim planovima, dakle, kada govorimo naravno o mogućnosti za uvoz utečnjenog naftnog gasa, ali ta infrastruktura za to danas ne postoji. Nama nije potreban gas za 3, 5 ili 7 godina, nama je potreban gas danas. Jedini mogući gas koji mi možemo shodno postojeći infrastrukturi da uvozimo jeste gas iz Ruske federacije. Kažem, to ne znači da se nećemo baviti planovima da diverzifikujemo svoje izvore snabdevanja, ne znači da nećemo razmatrati mogućnosti za kupovinu i tog utečnjenog naftnog gasa, bilo da dolazi iz Katara, Sjedinjenih američkih država ili pak i same Ruske federacije, koje takođe i to metodom izvozi, dakle, svoje gasne resurse. Ali ovo je nešto što predstavlja izvor realnosti. Niko zaista prvo nema prava da nam spočitava to što želimo da imamo gas. Gas je najskuplji onda kada ga nemate. Nama je bitno da imamo stabilne izvore snabdevanja. Svakako se nadamo da ćemo dobiti nižu cenu od ostalih, hajde tako da kažemo. A da li možda u tom slučaju reakcija Zapada, koju, rekli ste, uvek oni mogu da iznesu neku vrstu
mesto kritike, a da li može da bude u vidu nekih sankcija po Srbiju? Svako se bore, dakle, za najbolju moguću cenu energenata. Ja sam malo pre spomenuo raspon. Nije isto da li vi godišnje za gas izdvajate 800 miliona dolara ili 3 milijarde dolara. Pa i sama Savezna Republika Nemačka sada preko gasovoda Severni tok, mislim da ima istu cenu kao i mi danas, 270 dolara na 1000 kubnih metara. Mislim da, naravno, treba biti oprezan, ali ne treba širiti bilo kakvu paniku. Nismo mi zaista blizu bilo kakvih ekonomskih sankcija. Sve je ovo izraz jedne realne politike koju mi objašnjavamo na jedan ispravan način. Dakle, naša spoljna politika je predvidiva i ni za kog ne bi trebalo da predstavlja iznenađenje to što se trudimo da postignemo. Dakle, jedan dobar komercijalan aranžman sa Ruskom federacijom koji bi nam omogućio da imamo tu energetsku bezbednost koja je bitna i za naše građane i za našu privredu. Gospodine Adamoviću, pitanje gasa i geopolitičko nije samo ekonomsko. Srbija i pored velikih pritisaka od strane Evropske unije uspela da u nekom trenutku, ajde da kažem, preskočite neke neprimerene mere prema Moskvi. Pa da li će predsjednik Putin to znati da ceni? Ne samo što će znati da ceni, već on to već radi, to radi godinama. Predsjednik Putin je jedan od najznačajnijih svetskih lidera i to već svojim liderstvom je zapravo obeležio 21. vek, s obzirom da je on na vlasti u Ruskoj federaciji od 2000. godine. Ono što je za nas takođe važno, i to smo videli na brojnim drugim primerima, Ruska federacija zaista ne koristi u odnosima sa Srbijom pitanje nabavke energenata za bilo kakvo mešanje u unutrašnju politiku Srbije ili, ne daj Bože, za neka politička uslovljavanja, ali sasvim je sigurno da je pitanje energenata i geopolitičko pitanje jedno od najvažnijih svetskih geopolitičkih pitanja. Uvek je bilo tako u istoriji, pogotovo još od kraja 19. veka, kada je izmišljen motor sa unutrašnjim sagorevanjem i kada je nafta konačno postala možda najvažniji uz gas, najvažniji energent. I videli smo od tog perioda bukvalno do današnjih dana koliko je upravo naročito velikim silama važno da uvek imaju pristup, nesmetan pristup energentima. Mislim da se Srbija u ovom trenutku nalazi u jako dobrom položaju, da je uspela da obezbedi Srbiju što se tiče nabavke i nafte i gasa. Mislim da mnogo pomaže i izgradnja Turskog toka. Nažalost, bilo je nekih koji su učestvovali u opstrukciji izgradnje Južnog toka, jer su valjda hteli da oni budu neka vrsta monopolista kada je u pitanju tržište gasa u Evropi, ali zahvaljujući Rusiji imamo i Turski tok, tako da mislim da u ovom trenutku možemo da računamo na to da smo u tom smislu sasvim bezbedni i da ćemo, zahvaljujući između ostaloga i tome, ali zahvaljujući našoj spoljnoj politici, da ćemo moći da i dalje uspešno vodimo borbu za zaštitu naših nacionalnih i državnih interesa, što je takođe veoma važno, zapravo najvažnija stvar. Gospodine Staroviću, spominje se i Severni tok 2 u proteklom periodu veoma. Nemački energetski regulator poništio odobrenje za pokretanje ovog gasovoda. Zatim, nakon toga, cene veloprodaje gasa u Velikoj Britaniji i Evropskoj uniji porasle za 17%. Da li sve to može da poveća energetsku zavisnost Evrope od Rusije? Da, to je samo jedan faktor koji je doprinio na ovoj nestabilnosti na tržištu snabdevanja energentima, pre svega gasom, nije jedini. To je priča, dakle, koja je u fokusu već godinama unazad. Međutim, mi smo sada u situaciji da je taj gasovod, taj drugi krak, Severni tok 2, zapravo završen, on je već i napunjen gasom i zaista u sva ova spoticanja koja postoje, za mene bi bilo lično zaista veliko iznenađenje da taj gasovod na koncu ne proradi, s obzirom koliko je sredstava uloženo u njegovu izgradnju, koliko je političko kapitalo uloženo s jedne, druge i treće strane, dakle, i sve ostalo. Dakle, verujem da će u nekom momentu taj gasovod... Teško je sad to procenjivati. Mi se nalazimo, dakle, u finišu procesa formiranja nove vlade u Saveznoj Republici Nemačkoj. Sve je to, naravno, usko povezano, ali kao što je gospodin Adamović malo pre napomenuo, dakle, mi kada govorimo o snabdevanju gasom, kada govorimo o energetskoj bezbednosti, postoji jedna jasna komercijalna
komercijalna dimenzija, ali uz nju uvek prisutna i geopolitička. Dakle, uvek moramo razumeti da sve velike sile danas se vode svojim nacionalnim interesima, da uglavnom zauzimaju te nekakve realpolitičke pozicije i svako želi da obezbedi one aranžmane koje su najbolji pre svega za sopstvenu zemlju, za sopstvene građane. Jako je bitno da se mi ponašamo na taj način, da pratimo šta se dešava u odnosima između velikih sila i da u tome tražimo nekakav svoj mali prostor kako bismo zadovoljili svoje nacionalne interese. Mislim da nam to za sada polazi za ruku. Mislim da će današnji dan biti veoma važan kada budemo sumirali rezultate i da ćemo od danas pa narednih dana biti barem malo više, malo bezbedniji u smislu te energetske sigurnosti. Dok još pričamo o zavisnosti, energetskoj zavisnosti Evrope od Rusije, mnogo puta je predsjednik Putin okarakterisan od strane evropskih lidera kao neko ko taj gasovod i gas koristi kao političko oružje. Kako vi to vidite? Da li to jeste oružje ili ne? Pa ne bih ja to nazvao oružjem, ali mislim da su ta tumačenja često jednostrana, jer koliko je Evropi bitno da ima stabilno snabdevanje gasom, a veliki deo Evrope se snabdeva upravo iz pravca Ruske federacije, jednako su bitni Ruskoj federaciji devizni prilevi, dakle, koje dobija izvozom svog gasa u države članice Evropske unije. Tako da ta veza je daleko više dvosmjerna nego što se to predstavlja negde u zapadnoj javnosti. Ali to je opet povezano s jednom širom pričom generalno energetske bezbednosti Evrope, sa idejama o dekarbonizaciji, o tom novom zelenom dogovoru. Veliko je pitanje nuklearne energije. Dakle, da li će nuklearna energija, kao što to zahteva Evropska komisija i jedan broj država članica, pre svega Francuska, biti stavljena na tu belu listu da će biti finansijski podstican izgradnja novih nuklearnih reaktora, odnosno novih nuklearnih elektrana, ili će biti izostavljena. To je veliko pitanje i mi čekamo odgovore. Dakle, kako bismo mi mogli da na jedan pravilan način postavimo nekakve svoje srednjoročne i dugoročne strategije. Mislim da je jedna od najgorih opcija to da nuklearna energija ne bude ni na crnoj ni na beloj listi, da ne bude na crnoj listi gde se plaćaju nekakve karbonske takse kao što je to za termoelektrane, ali da bude izostavljena i sa bele liste onih tehnologija za koje će postojati finansijski podsticaj i povoljni kreditni aranžmani i da dođemo u situaciju da samo one razvijene i bogate države, poput recimo Francuske, imaju mogućnost da dalje razvijaju svoje kapacitete za proizvodnju struje iz nuklearnih reaktora, a da mi koji nismo toliko finansijski moćni budemo ostavljeni po strani. Gospodine Adamoviću, kada dođe do energetske krize, da li ona predstavlja na neki način i bezbednosnu krizu? Naravno. Naravno, nije ni ovo energetska kriza, nije nešto što se dešava po prvi put u istoriji. Evropa i svet su mnogo puta prošli kroz energetsku krizu. Međutim, i ovde ste i vi u vašim pitanjima često naglašavali nekakvu zavisnost Evropske unije, odnosno Evrope, od ruskog gasa, odnosno Ruske federacije. Ja mislim da se to prenaglašava, jer mislim da je, ili možda bi u nekom boljem svetu, drugačijem i pravednijem, upravo energetska saradnja između Evropske unije i Ruske federacije bila nešto najprirodnije moguće. Ali međunarodni odnosi su zadnjih godina i te kako poremećeni i onda, pogotovo što je Evropska unija vodi jednu politiku sankcija prema Ruskoj federaciji, sama sebi zapravo na taj način puca u nogu, dovodeći upravo do toga da su moguće pojave poput ove kao što je aktuelna energetska kriza. I mislim da bi bilo dobro da Evropska unija počne da preispituje svoju poziciju prema Ruskoj federaciji i da recimo sledi put Nemačke, koja je vrlo pametno radila na izgradnji čak dva severna toka. I jasno je da kada imate energetsku bezbednost u tom smislu, moćna nemačka industrija, najmoćnija ekonomija Evrope, ne mora da brine za budućnost svoje industrije. Međutim, u ovom trenutku ne mogu da budem optimista u tom smislu da će Evropska unija preispitivati svoju, mogli bismo čak da upotrebimo termin, antirusku politiku, ali s obzirom na politiku Ruske federacije i predsednika Putina, koji pokazuje izuzetno strpljenja, poznato je da on
jedan od najboljih, da upotrebim termin, geopolitičkih igrača koji u svakom trenutku razume međunarodna kretanja i međunarodne odnose. I meni je u tom smislu takođe veoma važno ono što je predsednik Vučić rekao, da će iskoristiti priliku da pored ovih glavnih tema upravo čuje od predsednika Putina kakav je njegov pogled na međunarodne odnose i u svetu, a i u regionu, jer svakako ima se od predsednika Putina šta da se čuje, a sa druge strane i predsednik Vučić i Srbija igraju svoju geopolitičku igru i mislim da to rade veoma uspešno, jer smo poslednjih godina postigli, bar u regionu i u Evropi, izuzetne rezultate i u tom pravcu treba da nastavimo. Kada je gospodin Adamović spomenuo sada region, za Ameriku se govori da već preko Gabriela Escobara i State Departmenta da se vraća onako tvrđoj politici na Balkanu, i koliko Rusija može da se suprotstavi tome? Pa dobro, da li može? Ja ne bih to posmatrao kroz prizme i u kategorijama nekakve konfrontacije. Dakle, jasno je da Sjedinjene Američke Države predstavljaju najveću svetsku, neki kažu možda čak još uvek jedinu supersilu, mada ih naravno Kina tu i sustiže, neko bi rekao i prestiže na tom planu geoekonomije, i sasvim je prirodno i logično, dakle, da Sjedinjene Američke Države projektuju određene svoje interese na svim tačkama planete. Sa druge strane, logično je da postoji visok nivo interesovanja i Ruske Federacije, dakle, ali i mnogih evropskih država, pa recimo i Turske kao najsnažnije države Balkana, na sve one političke i bezbednostne procese unutar našeg regiona. Na nama je, dakle, da jednim konzistentnim, mudrim pristupom mi pokušamo sve te interese da negde kanališemo na taj način da ne vode ka bilo kakvoj destabilizacije. Dakle, posmatrano na taj način i pojačano interesovanje Sjedinjenih Američkih Država bi u nekim od scenarija moglo biti pozitivno. Pogledajmo samo nekakva skorašnja iskustva, recimo pomoć koju su Sjedinjene Američke Države pružile pre nešto više od godinu dana, a govorim naravno o postizanju Vašingtonskog sporazuma, je za nas bila veoma važna i dragocjena. To je plod rada jedne prethodne predsjedničke administracije u Vašingtonu, ali mi smo čuli više puta, pa i od samog gospodina Escobara, kojeg ste malo pre spomenuli, dakle, da i aktualna administracija ostaje posvećena poštovanju Vašingtonskog sporazuma, baš kao što smo i mi, dakle, u Republici Srbije, u zvaničnom Beogradu, tome posvećeni. Spomenuli ste sad Vašingtonski sporazum, ali sa druge strane, u Prištini takozvane vlasti kosovske se ne pridržavaju skoro pa ničega, što je postignuto i u Vašingtonskom sporazumu, a takođe i godinama pre toga u Briselskom sporazumu. Tako je. Sada Kurti otvoreno govori o želji pripajanja Kosova sa, takozvano Kosova sa Albanijom. Nema reakcije i dalje. Šta nam to govori? I takođe i predsednik rekao da će poslati otvoreno pismo svim, to jest velikom broju predsednika država, odnosno čelnicima država. To što Albin Kurti radi u kontinuitetu već mesecima unazad zapravo predstavlja bacanje rukavice u lici ne samo zvaničnom Beogradu, već i briselskim medijatorima. Dakle, on je prvi predsednik vlade privremenih institucija samouprave, dakle, koji otvoreno govore o tome da ga ne zanima ni briselski sporazum koji je zaključen pre 8,5 godina, da ga ne zanimaju ni odredbe Vašingtonskog sporazuma, zapravo. I on je neko koji time govore, dakle, da za njega dijalog apsolutno nema smisla. On otvoreno govori o tome od kada je pobedio na pokrajinskim izborima u februaru mesecu. Za nas je jako važno, dakle, da dobijemo konačno odgovor od strane evropskih medijatora koji su dobili mandat od Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, dakle, da li je briselski sporazum na snazi ili ne. Odgovor nam ne treba samo u retoričkoj formi, dakle, već mora biti delatno prikazan na taj način, dakle, što će se ili s jedne strane obezbediti puna primjena briselskog sporazuma iz 2013. godine, ili ćemo sa druge strane i mi biti razrešeni obaveze da ga poštujemo. Mi ne želimo takav drugi scenarij. Mi smatramo da je kroz briselski sporazum i njegovu delimičnu primjenu sa naše strane pre svega dosta toga postignuto, da ne bi valjalo da se vraćamo sada nekoliko koraka unazad na situaciju pre 2013. godine, ali ukoliko ne dobijemo jasne garancije, ukoliko se ne krene sa implementacijom, to će nažalost možda biti jedan od nužnih scenarija. Mnogo bi bolje bilo da Evropska unija konačno krene sa primjenom određenih punitivnih
represivnih i kaznenih mera iz širokog dijapazona i široke lepeze mera kojima svakako raspolaže, da prikaže dakle time posvećenost, odgovornost, da se počne da se ponaša kao pravi garantor sporazuma koji su postignuti pod njenim okriljem i da tako zapravo pokrenemo konačno taj proces dijaloga koji se nalazi u zastoju. Jer moram da podsetim još jednu stvar, dakle proces dijaloga nema alternativu. Mi smo posvećeni dijalogu na svim mogućim zvaničnim i nezvaničnim nivoima, kroz sve moguće kanale, uz podršku naravno i Sjedinjenih Američkih Država i svih drugih koji mogu dati nekakav svoj doprinos, jer ukoliko dijaloga nema, šta nam preostaje? Preostaju nam jednostrane, pa čak i nasilne mere kojima smo mogli da svedočimo posljednja dva meseca. A dok čekamo reakciju Evropske unije na nepoštovanje briselskog sporazuma, opet se vraćamo na temu Amerike. Za Gabriela Escobara, američka ambasada u Prištini, nedavno saopštila da on itekako radi na razgovorima između Beograda i Prištine. Pa kako će Rusija reagovati na novu američku intervenciju? Pa, očito je da Priština upravo računa na pojačani angažman ove američke administracije kada je u pitanju rešavanje kosovskog problema, ali na način koji bi njima najviše odgovarao. Oni zapravo sve ove godine, ne samo Albin Kurti, nego i svi njegovi prethodnici, zapravo dijalog između Beograda i Prištine vide samo kao proces u kome će Srbija na neki način biti pritisnuta ili prisiljena da prizna takozvanu nezavisnost Kosova i prolaze godine. Srbija naravno neće priznati nezavisnost tog takozvanog Kosova. Albin Kurti svojim postupcima dodatno dezavuiše upravo tu takozvanu nezavisnost, jer najavljuje bukvalno ili zalaže se za ujedinjenje sa Albanijom. Tako da mi sa punim pravom možemo da postavimo pitanja čak onim državama koje su svaka iz svojih razloga priznale tu takozvanu nezavisnost. Zašto bi to radile sa državom koja zapravo neće da bude nezavisna, već želi ujedinjenje sa nekom drugom državom. Tako da ta nezavisnost ili težnja za nezavisnošću zapravo postaje besmislena. Ono što je nama važno, mi imamo, kao što sam rekao na početku, dva važna, velika svetska strateška partnera, Rusiju i Kinu, dve države članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde će se na kraju krajeva, ako se okonča jednog dana taj dijalog, rešavati između ostalog i tamo rešavati pitanje Kosova i Metohije. Videli smo da Rusija i Kina imaju čvrst stav, da su one protiv priznanja nezavisnosti Kosova i to je ono što nas hrabri da ćemo u toj našoj borbi zaštite nacionalnih interesa na Kosovu i Metohiji izdržati. Priština je tokom ovih godina napravila mnogo grešaka u koracima, šahovskim rečnikom rečeno. Oni su sve vreme mislili da igraju dobijenu šahovsku partiju, ali nikako da odigraju taj pobednički potez. Mislim da nisu shvatili da se situacija na toj šahovskoj ploči promenila, da je, ako ništa drugo, najmanje pozicija izjednačena, ali u toj situaciji onaj koji je mislio da ima dobijenu poziciju najčešće nastavlja da igra, ne želi da se suoči sa realnošću da ta partija više nije dobijena. Tada se najčešće dešava da pogrešite i izgubite partiju i ja verujem da će, nadam se, do 2030. godine najkasnije tako biti. Gospodine Staroviću, samo kratko, nemamo više vremena. Pričalo se o tome, ministar Selaković je rekao da su neke države spremne da povuku priznanje. Da li se zna koje ili bar koji je to broj? Mi smo posvećeni poštovanju Vašingtonskog sporazuma. Dakle, sigurno nećemo biti ti koji će prvi prekršiti moratorijum za koji smatramo da je morao biti produžen i mi se ponašamo kao da je on još na snazi. Međutim, ukoliko prištinska strana učini jednu od dve stvari, a to je ukoliko objavi nekako eventualno novo priznanje, u šta sumnjam, jer prosto mislim da su i potencijali za to jako mali, ili ukoliko podnesu zahtev za članstvom u nekoj bitnijoj međunarodnoj organizaciji, naša reakcija će biti momentalna, bit će odlučna i bit će nadasve efikasna. Zbog upravo ove posvećenosti ne mogu da govorim o broju i imenima država, ali verujem da će mnogi u međunarodnoj zajednici biti iznenađeni, dakle, efektima našeg odgovora. Hvala vam mnogo, gospodo, što ste bili ovdje s nama. Hvala.